Poručila svim građanima koji su bez posao da sami sebi obezbede posao, da ne čekaju od države, da ne čekaju od lokalnoj samoupravi, jer oni treba da imaju ideju da si pokrenu svoj biznis i da budu svoji gospodari svog posla. Ne može lokalna samouprava svi da zaposli, niti pa država može svi da zaposli. Meni snaja radi tu, otvorila je firmu i ja imam poljoprivredno gazdinstvo, jer moja snaja će da ima i penziju sutra od tog biznisa i ja mislim da će i moje čukununuče da nastavi ovaj biznis. Tako predviđate, pozitivna su vam predviđanja. Da. A jesu se svi uključili, svi porodično? Da, porodični biznis je. Kažete da i vaša unuka zna da sadi cveće. Da, da. Koliko ima godina? Sad će u prvi razred. Bravo. 7 godina. I zna da sadi cveće? Zna. Odlično. Svaka zna čast. I to svaku njenu biljku odvojim sa strane da bi videla da li je uspešno, ali je pa uspešno od mene. Odlično, svaka čast. To je Nanina naslednica. Bravo.